U Džakarti je održan sastanak s ciljem sagledavanja proširenja ekonomske saradnje između Indonezije i privrednika iz našeg okruga u oblasti razmene iskustava, povezivanja privrednih subjekata i unapređenja poslovnog ambijenta, saopšteno je iz Slobodne zone Pirot. Zaključeno je da postoji perspektiva za povoljnu investicionu klimu i promociju razvoja trgovine i ekonomskih odnosa za zainteresovane kompanije. Sastanku su prisustvovali ambasador Indonezije u Srbiji, Mohamed Chandra Vidya Yuda, direktor Odeljenja za Evropu Ministarstva spoljnih poslova Indonezije, Adrian Vicaksono, predstavnik Komisije Indonežanske privredne komore i menadžer prodaje i marketinga kompanije Multistrada Arah Sarana, Utan Sadikan, izvršni direktor Slobodne zone Pirot i predsednik Ugovorne okružne privredne komore Pirot, Dragan Kostić, direktor firme D-Company, Dragan Ćirić i vlasnik kompanije Drumovi AD, Aleksandar Panić.